pomagala se Zoricu sinoć. Za šolju, šta je bilo? Šta je bilo? Ona meni rekla da ona sama gleda u šolju. Koja kome gleda u šolju? Zorica i Jeleni, dobro. Zorica i Jeleni gledala u šolju, da. Da, ona reći željači se ispira. Da. Ali ja sam izašla, pa kad se ispira, ja sam izašla. Kažu njemu, kaže, šta ti kažeš? Ti si mjela kod Zoricu u laž. Ja sam ja nju uhvatila u laž, nego sam je pustila da vidim dok već. Ja sam pustila. Slušaj, ja sam malo prije se pustila na koji pričala. I rekla sam, Zorica ću postati, ja ću postati nastala. Ja znam da ona igra prostitutku, to ne smeta, mene nikad nije ugrozila, ja znam što radi, ja nju pustim. Ali sada mene lično ugrozila za jednu situaciju, poslije će uzeti na stranu i reći ću onaj lijep način sada. Što me prvi put uhvatila da meni to radi. Dok sam ja njemu rekla, prezno sedla sam na ovoj priču i rekla sam, znači uhvatila sam Zoricu, sad će se meni spati za jako osjetljivu temu. I ja sam mu sinoć namjerno pitala, ali dobro sjeti kod mene, rekao, što je bilo napravo? Kaže, ništa, ja gledala kao njom se prima koji je rekao, pa ispunče se žele. A ja kad sam izašla, ona je držala šolju, nije mu krenuo, šta ti vidiš, Marku, šta ti vidiš? Ona je da vlače. A meni je gledala uđe od na šolju, ušao u kuću, ja sam bila tu. Prišao je, išao po kući, pitao šta znači ova pokoška. I si tu rekli neka kao šema, nešto. Šta god, on je vratio si i rekao je odgovorio njoj šta to znači. A Zorica u WC-u plače tamo, nebitno, za brate, govori meni, moram da ti kažem nešto o tamo, a ti si mi rekla sam drugo, šta sam popričala sinoć, šta će da bude i šta sad radi? A pazi šta bi... Ti misliš da sam ja debil? Ne. Nego šta? Tripuješ. Ja tripujem, pa što onda ovi ljudi ovdje pričaju, ne razumiješ? Pa slušaš na ljuda, jel? Kakve ljudi, ja sam bila prisutna sinoć, stala sam kod ogledala. A što ima veze, ali ona gleda u kodom pogledom tu šolju. Tu sam uhvatila laž, tu sam uhvatila laž. A pa sad ovo... Kajte se nešto loš A pa sad ovo... Ja sam vičer... Ništa se reče, ovo daži se! U se ovoj zapadnu cigaru. Kaže, gdje su meče što negdje stane, što kaže na fem. Ali kaže, vidiš tako koga gleda? Kaže, da, da, ja tu mečem celu noć, celu noć. Ja sam došla tako pola tri na žutu, ja sam kasno došla. Zanima što ona radi, mene zanima što on radi. Ja sam videla sinoć što on radi i tu šolju, ja sam čula šta priča. Znači nije laž. On je išao po cijelu kući, pitao ljude šta znači kokoška po šolju. Za nju. Zato ne znam šta je priča. Kako ne znam, ja stajala sam zajedno. Šolju rukama. A on je izašao napad i kaže da je da je srce njom pokazala kao što ti vidiš ovdje. I onda ono za šolju, ja sam četce žena. A Zorica nam preokrila priču i rekla da je on sam prišao i on mi spučao za žena. Razumiješ, to sam je ja uvatla u laž. Zato što ja sam u tom momentu izašla napad i kad je ona ovako držala šolju, njemu krenula što ti vidiš Marka. A tu me u sekundu slagala. A pa sad ovo, ja sam se kontrola danas, da sam ustala. Rekao, a to tvoju drugaricu Zorica rekla, to je ona još tvrdila pre nego što sam ja došla. Znači, Zorica igra dvostruknu igru. Zato što mi je rekla, nisam htjela sada na slaviti, nego ću postaviti uzor za stranu i pitat će kakve igre ona igra. Vamo sa njom dobra, njom priča jednu priču, meni buđe prvi nju. Razumeš? A meni ne vidjet ćeš čanse na hodinu. Smiri se, vidjet ćeš. Nećeš. Prestani. Jer smo noćas pričali o tome. Šta ti možeš što ti pričaš meni, ti od sinoć čovjek radi stvari za koje sam rekao da će raditi pre 7 dana. Šta pričaš? Šta? Priča sam. Pa polako, pa polako, pa tek je počelo. Pusti, pusti, pusti. Dobra. Ja znam da ti želiš, ja ti hvala ti što mi želiš dobro. Ali ti si pristrasna. Nisam pristrasna, nego se ti želiš da vidiš nešto. Ja ne izmišljam ono što vidim, ono što čuješ. Ne, nisam rekao da ti izmišljaš. Ali čovjek kad sedi tamo, kad pogleda ovom pravcu, razumiješ, ti želiš to da vidiš. On mora da pogleda, kad pogleda kao zbira. Da. Ja nikom jednom ono... Ja slušaj, niti sam glupa, niti sam slepa, niti sam debel, niti bilo što. Razumeš? Dobro. I vrlo sam dobro osjetila da se sinoć nešto dešava i vidiš da sam bila u pravu. Znači sam nasanjala, da sam nasanjala sinoć ono bez razloga. Misliš da sam nasanjala bez razloga to? A ti si jesmo sada sa ovom čemu mi pričamo sada.
biti u tem da će to biti za cijelo vrijeme. Pitanje da će da nek bude, nek bude. Ako on, mislim da je to rješenje da bi meni uzvratio kao neku povredu ili neku osvetu, slobodno. Za mene to nije ljubav. Za mene to onda nije ljubav. Jer ja njega nisam lagala da bi ga, nisam dala da ga povredi. Ako on misli da, da je ovo rješenje da mene povredi, slobodno. Ja ću izdržati. Razumeš? Držala sam mnogo gore. Patila, bila poređena toliko da ja ne vidim neke stvari i ne čujem svojim ušima i svojim očima. Razumeš? Ja, meni ne možeš da mi kažeš, da je ljubav, može tako da ispari to kao u inat tebi, ja ću da radim ono što znaš da će mene najviše da boli. Ne možeš da radiš te stvari. To ne radi ljubav. Ne radi, nemoj da budeš stvarno, skloni se od mene, mrzi me šta god, ali nemoj da mi radiš ono što me najviše boli. A ti znaš šta me najviše boli. Pa polako, To što je šetio sa Šonom u mrtvom pijanom stanu. Da, i pa to je još gore, što je mrtav pijan. Ja sam ga tako gledala svakog utorka napolju. Zato sam ušla onako besna. Ja sam ga svakog utorka gledala tako pijano i šta radi, ono što zapravo osjeća. On šta radi pijan, on to osjeća kad je treza. To što se o meni može trezati dok smo mi bili zajedno polirao nešto i kao nije gledao. Ja vrlo dobro znam kakav je on. I to nije ljubav. To nije ljubav. Ja sam lagala, ali ja nisam gledala drugu muškarca dok sam patila za njim. Razumeš? E, to je različno. Sorry. Razumeš? Na primjer, on to je na nekako može se tako dobro tumačiti. Razumeš? Ti zato što znaš da je ona ta i da je to što je bilo. Znači, ja se slažem s tobom. Kad si bila napolju, ja sam to isto vidjela. Znači, tu se slažem. Znači, ja sam to odmah rekao i tu sam te podržala. Pa to je naglo prekinuto zbog mene. Samo nastavlja. Zato što te volim. Pa daj, molim. Pusti me, ne mogu da te slušam. Ne mogu. Što da čuješ? Prevarila. Ja kad sam rekla u najvećoj ljubavi da će se ovaj pomiriti sa onom u prvoj sezoni, u najvećoj ljubavi sam to izgovorila. Čovjek se naljutio na mene. Poslije 4 mjeseca to se desilo. Ja sam uvijek u pravu. I sad samo on novi misli da će mene da povjeri. Ne, ono će samo da mi dokaže da sam bila u pravu za sve i da i bit će mi mnogo lakše. Verujem. Pustite ću napolje, glasite klimu, ima da da je to neki dokaz, neka provjera, neka znam. E, hvala! Bolećemo se! Sve bi bilo mnogo lakše da ja nisam ovdje. Bilo ti gore. Ne, meni bi bilo lakše. Ja ne želim, ja ne treba da budem ovdje, baš zbog toga. Razumeš? Ja treba da odem lepo, da se bude onako kako treba da bude, sve svim tokom. Jer se osjećam kao da ja nešto kvarim, kao da sam ja tu neki problem. Onda se A daj, kako dokazivanje moram. Promijeniti, ne možeš sada ništa trenutno. Onda pusti neki da sve svojim tokom. Ako to uradi, onda nisi kriva. Znači, razumeš? Pusti onda, ako je to tako, pusti. Ja znam da te boli, ali pusti. Što su ti prebacivali na početku, što si ušla, trebala se da pustiš, sada pustiš. Znam da će... A ne, to je. Teško je sve, ali pustiš. Hoću da pratiš tok mojih rečenica dan u dan i da vidiš da će na kraju stvarno biti, nažalost, u pravu. Ja ne znam. E, okej, dobro. Ti vidjet ćemo, time ćemo kazati svoje. A ja sam opet smakar, ako ti nešto da kaže, uzmi se rezervu. Ne mi meni niko je da sam videla i čula. Da je išao da tebe bila pogreša. Što znači pogreša? Da, ja sam bila kod go gledala. Kad je izašao napore, uzao je u školu, gledao je u kao ovako, vratio se išao kući.
šemama